Budžet opštine Ćuprija za 2014. godinu biće jednim delom usmeren potrebama ćuprijskih osnovnih i srednjih škola, rekao je predsednik opštine Ćuprija Ninoslav Erić, obilazeći sve tri ćuprijske osnovne škole i gimnaziju. Da bi se realno planirao budžet, treba sagledati potrebe svih škola. Pošto je počela grejna sezona, učionice moraju biti zagrejane da bi se nastava odvijala normalno. Pre grejne sezone škole su snabdevene dovoljnim količinama energenata, ali postoje i drugi nedostaci poput popravke ili kompletne zamene krovnih konstrukcija, krečenja, uređenja kabineta za pojedine predmete i drugo. Mnoge škole već imaju urađene projekte koji do sada nisu mogli da budu realizovani. Sagledavanjem realnog stanja pristupit će se izradi plana budžeta opštine Ćuprija za narednu godinu. Ja sam po nekim prioritetima rekao direktorima da vidimo šta je to što je neophodno da uradimo za 2014. godinu i tako ćemo i da opredelimo sredstva za 2014. godinu. Ono što opredeljujemo za ono što ne uradimo za 2014. ostavit ćemo za 2015. 2016. godinu. Ali su nam bitni prioriteti. Naprimjer, škola Vuk Karadžić realno je u nekoj najgoroj poziciji. Tako da ćemo najveći sredstva opredeliti za Vukaračić. Ono što smo rešili da budžetiramo, da predvidimo šta ćemo da potrošimo od opštinskog budžeta, to je našim budžetom. Ali pored toga, direktore sam obavezao da naprave projekte vezano za energetsku efikasnost, gde ćemo da tražimo da se to finansira iz ministarstva. Direktori škola ističu da je ovo praksa sa kojom se nisu susretali prethodnih godina. Ovo je dobar primer saradnje koju treba nastaviti. Ćuprijska gimnazija, osnovne škole Đura Jakšić, Vuk Karadžić i 13. oktobar, koje je predsednik Erić juče obišao, u razgovoru sa direktorima saznao je šta je prioritet u radu da bi se osavremenio i uredio radni prostor. Obilazak medicinske i tehničke škole je plan posete već narednih dana.